Ćao, Luka Matić ovdje. Danas sam još jedan video. Kao što vidite, rekao sam vam da sadim ovu vodu. Mislim... Opet ono, ne zaboravite na to, da sam da plug. Ne znam kako se ovo zove, tačno, ali ajde da počnemo u ovom. Vidite, 7. runda, sad ću do 8. rundu. Lepo izgleda ovdje. Sad ću 8. rundu. I čekaj da vidimo da ih šutnemo u stomak, pa oni onda da umru odmah, zato što vidite kako, ja sam električan neki čovjek. Čekaj da vidimo da li se ovi daju, zato što oni jučer se nisu dali. Kad i ovi se ne daju. A onda moramo da ih šutnemo sa našim super mačima. Vidite, pravu levu ruku. Ili možda u glavu. Ne znam. Volim ovako, volim. Tada izgubim najviše poena. Ovako, prvo ih uzmem, onda je električni, okej. Nisam izgubio ni jedan poen, a što sam dobar u ovoj igrici. Već igram 7. rundu, sad 8. runda. Uljaljalja, dođite kod mene, majmuni. Ajde. Ajde. Idioti. Samo mogu to da kažem, neće da dođu. Ajde. Ne mogu da dođem kod njih, a to što je ovaj Stickman idiot. Čim dođem kod njih, oni će Stickmana da odmah bijam. Okej. Ko je napravio ovu igricu? Recite mi, što niste napravili da Stickman bude najjači od svih? Da ima najviše poena, još više od Uzmana. Sad sam istrošio na glupost godine. Šta sam još istrošio? Ajde. Ovo ko policija da ti juri. Još mi treba neki svuk. Vidi ovo kad pritisnem dole. Neće. To može... Imam 7 poena. Neko ću ništa. Okej, ima još 2. Okej. Spreman ili ne? Okej, dobro. Ne, kako? A čekaj. Okej. Šta sad? Nije izgubio ni malo poena. Ajde. Ne. Beži. Okej, 7 poena. Juh. Dobro je. Hvala ti. Okej. Pobedio sam. Evo vidite. Minuta 3. Čekaj na minut. Ovi su bili ovi. Ovi su bili u ovoj rundi. A bili su i u ovoj. A sad ovi ovdje svi su u ovoj rundi. Znači radimo od suca ovog, pa onda preko suca ovog, pa onda ovi. To su neki nove, vidi onda ninja. A ovdje da Frozen su zadnji, možda da bude puno. I to ovdje piše Inkoprinc. Ovdje sam sve uradio dan. I da lepim kačket. I da ljudim, on popio malo vode. Malo da izgubim. Znači imao sam 7